Bura u Velikoj Britaniji zbog zdravstvenog stanja Kate Middleton. Portali i društvene mreže danima dele informacije da je princeza u komi, pa čak i da je mrtva. I zbog tih glasina i raznih teorija zavere oglasila se i Kensingtonska palata. Doduše, onako kratkim šturim komentarom, princeza je dobro. Pre dva dana pojavila se i njena prva fotografija u medijima kako vozi automobil. E, tek tad nastaje potpuno ludilo. Društvenim mrežama se delila fotografija Kate za volanom i sa natpisom ovo nije Kate, to je dvojnica. I sad, znate šta, pitanje je šta je sad ovde istina? Prvo, zbog čega se krije zdravstveno stanje princeze? Šta se dešava na britanskom dvoru? I da li princeza, kao što kaže dvor, ima prava na sopstvenu privatnost kad je reč o njenom zdravstvenom stanju? Moje gosti ovoga jutra, Duška Jovanić, novinarka, profesor dr. Velimir Abramović, publicista. Dobro dan, dobrodošli. I Nemanja Vorkapić, on nam se ovoga jutra javlja iz Londona. Nemanja, dobar dan. E, da krenemo, ajde prvo da mi kažete šta se dešava. Dakle, kako je princeza? Sad, verujem da imate iste vesti koje i mi imamo ovde, ali kakav je nekako, kakva je atmosfera u društvu? Je li princeza živa? Dobro? Nije dobro? Kako je? Pa navodno, da, izašla je fotografija od tabloida. Nije bila za volanom, njena majka je vozila, ja mislim, ali to je definitivno nešto što je predmet razgovora u ovom trenutku, pošto izgleda onako sa jedne priče da li se malo popravila, da li se ugojila, ili je zaista to dvojnica. Nikome to nešto nije jasno previše šta se dešava. Ali, da, ljudi spekulišu. I upravo jutros je oko 6 ujutro skinuto sa portala, mislim da je to ministarstvo odbrane, koji su objavili dan ranije da će princeza biti njihov gost na dodeli nagrada u junu. Jutro su to skinuli uz obaveštenje da zapravo nisu dobili odobrenje od strane palate da takvu vest objave. Tako da... Dobro, pa to sad tek će da probudi sumnju. Dakle, a ono što znamo, znamo da princeza u javnosti nema 2 meseca, znamo da se oporavlja od abdominalne operacije, iako nije bilo uopšte nikakvih dodatnih informacija o njenom zdravstvenom stanju. A recite mi, je li uobičajeno da se krije zdravstveni karton članova kraljevske porodice? S jedne strane znamo da kralj Charles boluje od karcinoma, a s druge strane 2 meseca ne znamo, mislim, da je slepo crevo, sad kao polemika, pa ona bi za 10 dana bila dobra. Dakle, čim je 2 meseca nema, nešto ozbiljnije je u pitanju. A da li je nešto zbiljnije ili je nešto, imate i drugu stranu priče koja ide ka kozmetičkim intervencijama, gde je potrebno zapravo vreme da se lice, na primer, vrati u neku normalu, moguće da je to. Moment gde su oni definitivno genijalni je PR i njihov PR tim manje više odlučuje šta će se tu izaći u javnost ili ne. Mislim da čak nije ni do njih zapravo priča sa nažalost rakom kraljevim je okrenuta automatski u sve moguće čeliti s koje on podržava. Ceo narativ je išao na tu stranu, tako da negde ne postoji neka panika. Ne znam zašto bi krili bilo šta vezano za Kate, ali moguće da je samo žena zaista želi da to drži za sebe. Da, mislim, sad to razmišljam, to kozmetički tretmani, ona je 82. godište, to je znači koliko, 42 godine će sada... 42. Pa da, dobro, ne, mislim, baš da ide na te kozmetičke tretmane gde se lice oporavlja na vreme krenula. Da, mislite da je to. Dobro, ali Kraljevska palata se preko posrednika oglasila, što je takođe uobičajeno za njih, kao preko posrednika se oglase i izdali su sledeće saopštenje. Od samog početka smo bili jasni da nećemo davati komentare o zdravlju princeze od Velsa i da ćemo samo izaći sa značajnim informacijama. Videli smo ludilo na društvenim mrežama i to neće promeniti našu strategiju. Princeza ima pravo na intimnost i javnost to mora da poštuje. Ona se nada da će javnost razumeti njenu želju
da se skloni što je više moguće zbog svoje dece. Njena želja je da njeni lični medicinski podaci ostanu privatni. Princeza od Velsa želi da se izvini svima koji su zabrinuti zbog toga što mora da odloži svoje predstojeće kraljevske obaveze, raduje se povratku svojim obavezama. Dakle, odakle priče da je ona već mrtva? Dakle, ajde, koma je bila prva priča. Pa onda je bila priča da je brak u krizi. Pa onda na kraju se pojavljuje priča da je mrtva. Dakle, jel postoji neki osnov za ovakve teorije? Pa verovatno ne. Mislim, osnov je klik. Ljudi definitivno žele da prodaju vest. Da dodam ovom nizu vašem novu vest, to je da je njen ujak ušao u Velikog brata u ponedeljak, što je definitivno stvorilo veliku zainteresovanost, mada njegov narativ u ovom trenutku se više bavi Meghan Markle i Harryjem, tako da se, da li je to sad distrakcija na tu stranu, može strateški sa njihove strane, možda zapravo bila strateška odluka, ali definitivno nešto čime ćemo se baviti u narednim nedeljama je njen ujak u Velikom bratu, pritom ujak koji je u žargonskom rečeno ludi ujak, koji je imao i afere sa drogama i par brakova iza sebe i bio optužen za da je pretukao ženu, četvrtu, ja mislim. Tako da, ne znam, bit će interesantno u narednih par nedelja, definitivno. Da, dobro. Hvala što ste se uključili. Dakle, šta vama, evo, šta vi mislite, Duška? Šta se desilo sa princezom? Da, šta mislimo o tom? Dakle, imamo i brazilsko podizanje zadnjice kao jedno... I da, i te facelifting, pritom ako govorimo o tim fotografijama koje su osvanule, ona izgleda 10 godina starija, ne mlađa, ako bi o tome, mislim, ako je ona, pošto je teorija zavere. Čekajte, vi mislite da je ona ili da nije ona? Pa, stvarno, toliko je loša fotografija, a činjenica je da su oni kraljevi... Dajte nam fotografiju da vidimo, da, oni kraljevi tabloida i sada im je aparat loš paparacima. Mislim, malo je čudno, s obzirom da smo u engleskoj štampi čitali sve i svašta. Dakle, pitanje je zašto smo mi ovoliko zabrinuti. Oni nam jesu rod, ali nisu baš pomozi Bog i mi nije on naš cirkus, ali mi se bavimo. Međutim, ja sam stvarno da sad se vratim na, ne samo na ujaka koji je ulazeći u kuću Velikog brata, rekao da će sve biti u redu, da će se sve kao bajci završiti na najbolji mogući način, ali s druge strane, otkako su počeli da oboljevaju članovi kraljevske porodice na čelu sa kraljem Charlesom, onda sam ja učestalo zvala svoje poznanike iz Londona i moja drugarica engleskinja koja je govoreći o Charlesu rekla ma bit će to sve okej, eto on je na imanju 7 km od mene, samo što mu ne nosi čaj i ne neguje ga. Juče sam prvi put primetila ogorčenost u njenom glasu. Da li je ona ljuta, kao to se sve krije, to su teorije zavere, ne znam da li je ljuta na Kate što traži privatnost ili što stvarno misli da se nešto događa. Njima je kraljevska porodica, pritom jedna žena, istoričar umetnosti, ali oni svi duboko vole kraljevsku porodicu, osjećaju se kao deo, kao da su im familije i zaista mi se učinilo da nema mesta baš bajkama, da princeza nije zagrizla pogrešnu jabuku, a budući da je bila darling i neko koga su svi prihvatili, sigurno nije u pitanju to da njen stomak više ne može da podnese to što je se dešava. Ali da vam kažem, neko ko je toliko u javnom prostoru koliko su njih dvoje, dakle, što kaže, pogledate seriju Kruna pa vam je jasno da je princ William od prvog dana svog rođenja bio okružen novinama, novinarima i vrlo dobro zna šta znači ta medijska pažnja. Dakle, pravo na privatnost, jasno im je da nemaju, mislim, nemaju čim moraju da se par sati posle porođaja da izađu sa bebom u naručju. Što je ona i uradila. Što je za ženu, ja mislim, možda
i najteža stvar koju može da uradi. Ali njihov, čak s jedne strane su to teorije zavere, s druge strane crni humor. Ja sam juče slušala na nekoj od njihovih televizijskih stanica gde se baš prikazuje taj moment automobila i njene fotografije, da je neko zaista neprimereno kaže I love you Elvis Presley iza nje. I dok smo dolazili, gospodin to je ta fotografija, Velja Abramović je rekao, a jedno ga i Michael Jackson. Dakle, to je taj njihov humor koji mi možda ili ne razumemo ili se sledimo. Prilike, ali nešto se zaista događa jer moja drugarica Engleskinja je očajna. Šta se, profesore, događa? Engleska postaje republika. Pa to je malo problem sad kako da, šta da rade sa kraljevskom porodicom. Princ Charles, znači ne pre nego što je postao kralj, on je dao jedan intervju. Još je bila kraljica Elizabeta živa. Da je rekao da ako Englezi hoće republiku, da je to on nudi, da ne mora onda bude kralj. Međutim, onda su kraljicu Elizabetu 4 puta vakcinisali Pfizer vakcinom i booster i na kraju joj prikazali jednu ženu koja je njoj predstavljena kao predsjednica engleske vlade, a to je bila lažna predsjednica vlade, ona je žena stajala, to je dan pred smrt bilo kraljice Elizabete. Zašto? Samo da joj ne bi prikazali Indusa, jer ona je ipak bila 50 godina kraljica, pa prema tome seća se... Dobro, 70, ne 50, 70 godina 70, kraljica, da. Pa se odlično seća da je Engleska bila kolonizator Indije. Međutim, stvari se sad obrču. A ko je prikazao lažnu predsjednicu vlade? Pa očigledno ti lordovi koji su hteli da ipak kralj Charles dođe kao mlađi i da produže liniju Engleske kraljevine, koja je sada u velikoj krizi. Pa Kate Middleton, je li ona snaha pokojne princeze Dajane? To je problem. A princ Harry, koji je crto Hakenkreuz, setite se, pa imao probleme sa ocem oko toga, on je objavio memoare i pobegao u Hollywood i on se u stvari očigledno raskrstio sa, da kažem, zlom sudbinom u stvari kraljevskih. Zato što se srećom zaljubio, ja? Srećom se zaljubio, pa to je ljubav spasava, naravno. I šta se sad dešava? Vrlo interesantno. Princ William ne dolazi na komemoraciju u stvari ovome kralju Đorđu Grčkom, ne dolazi ni kralj Charles. A mislim, kralja Charlesa sirotog slikaju u pidžami kao on šeta po nekom dvorištu, mislim, među nama. Ona nema prava na privat. Nema nikakvog prava. Ali dobro, šta stvarno mislite da se njoj desilo? Ajmo da konkretno o ovom slučaju pričamo, dakle, osim što mislite da se monarhija gasi. Evo, reći ću vrlo precizno. Ja mislim da nju likvidiraju. Evo iz kog razloga. Zato što se ona u stvari opredelila za ovu liniju kraljice Elizabete, koja je za očuvanje Britanske imperije, a to je kontra naređenja svjetske vlade, koji zna princ Charles, sad kralj Charles, a gde će kralj engleski da beže? On nema, on sedi, čeka sudbinu, nema onda da pobegne. I kome je sasvim jasno da mora da se menja... A mislite da su je likvidirali ili će da je likvidirali? Pa u toku je. Kad objave, to je to. Pa vidite šta je? Stvarno to mislite da će na kraju da objave da je umrla? Pa ako se opredelila protiv republike, da. Pa mislim, to je politička stvar. Nema to veze sa... A kakve veze ima? Pa nije ona moćnija od njenog muža koji treba da nasledi kraljevski tron? A moćna je sebe da povredi u tim uslovima. Pa mislim, a šta je s princezom Dajanom bilo? Hoću da kažem, vidite šta, kada treba da se menja jedna vrlo ozbiljna politika koja je 1000 godina praktično britansko carstvo, nije od juče englesko pa britansko, onda tu pojedinac ne znači apsolutno. Tu jedna pogrešna reč vas stavlja izvan protokola koji se predviđa. I ja mislim da je ona u stvari... Dobro, niste me ubedili. Ne, ubediću vas da kad objave. Ja izuzetno poštujem, kao što vrlo dobro znate, vaše mišljenje koje obično nije u skladu sa ovim što nam serviraju, ali na osnovu čega možete da zaključite da žele da likvidiraju ako žele pre nju nego njega? Pa William treba da bude... Gde je njena opasnost? Pa, vidite šta je, on se možda opredelio kako treba, a ona nije. O tome se radi. Pa vidite, šta je bilo sa princezom Dajanom? Jesu li istog princa Charlesa razveli od princeze Dajane? Je li princeza Dajana, zna se kako završila, to je magnetska praćka, likvidacija u tunelu i tako da, to se sve zna. Znači, tu ide se na to da se
konačno razvlasti jedna dugogodišnja, decenija, vekovna kraljevska kuća. Znate i zašto? Ne postoji britanski narod, ne može da postoji britanska kraljevina. Ne postoji britanski narod. Nije postoja jugoslovenski narod, rastavljena Jugoslavija. Ne postoji ukrajinski narod, rastavlja Ukrajinu. Čekoslovački narod ne postoji. Rastavili su Čekoslovačku, pre toga Sovjetski savez. Nije postojao ni Sovjetski narod. Tako da je Britanija, a da ne govorim o tome, pazite, da je predsjednik vlade britanske, Indus, i da je 22 gradonačelnika britanskih gradova, uključujući Oxford i London, muslimanske veroispovesti, a da je predsjednik, sad vojvoda od Edimburga, je bio muž kraljice Elizabete, e pa predsjednik škotske vlade je Hamza Jusuf iz Pakistana. Pa recite meni, je li to normalno sve što se dešava? Ja kad pogledam taj sindrom, a to je masa simptoma, napravim jednu sliku kraljevine. I zaključite to. I da je ona se suprotstavila tome. Zaključi da je Britanija sad kolonija. Indije. Eto to. Britanija u Briksu. Pa zbog Indije. Ja samo ne bih se složila oko toga da to poređenje princeze Dajane i Kate Middleton. Dajana je zaista tragično završila. Zna se kako, zašto, sve to. To MI6 bolje ima bolje informacije. Međutim, Dajana se nije snašla. Prosto dadilja se nije snašla u tom svetu. Charles i ona su bili dve različite osobe. Ona je želela neki drugačiji život. A mislim da je Kate bila tu bila, evo ja već kažem bila, daleko mudrija, obučenija. Kad kažem obučena, da za tu ulogu. Pripremljena. Bila je miljenica. Bila je i Dajana miljenica, ali jednostavno nije mogla sve to da izdrži. Ali razlika, barem po onome što mi možemo da pročitamo i vidimo, je ta što princ William Kate voli, a princ Charles nije voleo Dajanu. To je ono medijski što se servira. Da. Nije ni Dajana volila časa, da se mi ne lažemo tu. Mislim, ipak je njena sestra probila s njim, pa je ona sela mu tu u krilo i tako je mislila da će se stvari i dalje odvijati. Međutim, mi sad ne znamo što se tu među njima događa. Bilo je i nekih, ajde, kažemo, insinuacija da je on isto nezgodan, kako se, što se u braku dešava. Mislite na William? Se meni čini na William. Ali se meni činilo da ona stvarno, što bi se ženski reklo, ima stomak da sve to podnese. I sad se odjednom ispostavlja da je baš morala tu da bude operisana u tom delu. Da li je njoj svega dosta ili je stvarno se nešto događa, naravno da bi mogli su to da urade i na neki drugi način. Da je to u pitanju. Da, ali šta je u pitanju? Evo sad kad pričamo, mislim, meni je vrlo jednostavno, ona je linija kraljice po ženskoj liniji, što kaže Nušić, pogledajte to po ženskoj liniji, pa ona se opredelila za liniju kraljice Elizabete. Pa sigurno da kraljica Elizabeta nije odobrila likvidaciju princeze Dajane, pa nema govora o tome. Ona je dugo čekala da uopšte daje izjavu dok je nije shvatila šta se dešava. A princ Charles je za republiku. On je pristao, verovatno i William, ipak je on njegov sin. Kate nije, znači, suvišna u toj novoj političkoj kombinaciji, a ona treba bude kraljica. Da, ali opet William je kralj, ona neće biti kraljica, ona će biti supruga. Pa dobro. Činjenica je, bit će supruga. I kako je moguće, to je tolika moć Kate Middleton, da je ona sada na meti tajnih službi, i za mene je neverovatno. Pa zato što mi nismo mogli u medijima da pročitamo između redova da je njena moć velika. Naprotiv. Dakle, ona je samo voljena. Ali moć, mislim, Dajana je imala... Bila je miljenica, ali Kate je mnogo čvršća od Dajane. I u svim situacijama koje su se ticale, recimo, Harija, njegovih memoara, Kate se držala
čak mi je u nekim trenucima bila i arogantna, držala se pomalo okolo, sa visine je posmatrala celu tu stvar kao da nju neko pita. Mislim, prosto nisam, naravno da sam na ženskoj strani, ali tako stvari britanskoj monarhiji do sada nisu funkcionisale. Pa dobro, ali nisu nešto ni bili empatični prema nekome koji izražava neku vrstu boli i nezadovoljstva kao što je to kroz memoare i o tom bismo mogli polemišemo šta je Harry napravio s tim memoarima. Možda je on pobegao, što kaže profesor. Spasao se, ali to je sve napravio glupost. Mislim, tu uopšte nema priče o tome. Međutim, mene više sad interesuje William. Princ William, njegove reakcije, njegovo ponašanje, zašto on... Zašto ga nema? Da, pa nema ni njega sad. I on se sad negde sklanja, što bi se reklo, po tom dvorcu se negde u nekih hodnicima krije. I to je meni sada intrigantnije. A što se krije, profesor? Ma krije se što ga jure. Svako se krije kad ga jure. Mislim, ljudi zamišljaju to engleska kuća i oni mogu šta god hoćeš, oni su nedodirljivi. Ma uopšte nije tako, to su najopasnija mesta na svetu. Pa videli smo našeg premijera kako je opasno Đinđića umjesto, ako si filozof, ostani filozof, umjesto toga si bio predsjednik vlade. Mislim, to su u trenucima istorijskih promjena. A ovo je sada promjena čitavog sveta, transformacija celog čovečanstva u jednu globalnu zajednicu, u globalno društvo, gdje direktno Britanija smeta. Da engleska kruna onda ima neku nenormalnu moć. Pa kako da ne? Ima. Pa i dalje oni imaju, Commonwealth i tako dalje, imaju veliki uticaj, imaju čak i ovde kod nas. Tako da oni moraju u stvari da sada promene centar moći engleske iz kraljevske kuće i iz gornjeg doma i tog dela lordova koje je direktno za kraljevsku kuću na Cromwella. Pa zaboravili smo da je postojala buržoaska revolucija u Engleskoj u istoriji. Znači, ostala i ta linija negde. To je ovaj linija Labour partije, linija jednog dela članova donjeg doma, tako da može da se desi da Engleska promeni društveno uređenje. Ja to očekujem i mislim da je ona kolateralna šteta toga, jer ona se verovatno u privatnim razgovorima suprotstavljala. Kaže, kako, pa sad engleska tradicija i obični engleski građani verujem da su vrlo zbunjeni. Ja sam... To ovo što ste vi rekli, to je tačno to. Ja sam šokirana. Razgovarao sa jednim našim inženjer Babić, koji je dugo godina bio u Oxfordu i tako da i radio je za MI6 i sad je u penziji. I sad oni kad sednu, da kažem, kolege iz MI6, kaže, pa ko radi ovo u Engleskoj? Mi ne možemo, kaže, da detektujemo centar moći. To ne radi više ni kraljevska kuća, ni ovaj deo lordova koji je za očuvanje Britanske imperije, nego druge sile. E, znate šta, ovo ostaje zapisano i snimljeno, sve što ste rekli ovoga jutra kad nam... Pa ćemo se ponovno naći. Pa nego šta, da vidimo kad se pojavi neko od kraljevske porodi. Ako bude Ujak u pravu i probudi se... A i Ujak je dokaz, pa kako nije? Ujak se isto sklanja, pa pravi od sebe pajaca, ja, pa to je to. On je i bio pajac. Mislim, nema što da pravi. On i jeste pajac. Da dokaže, da se ne zaboravi da je pajac. Da, ako dođe stvarno do streljanja, da sam ja u Velikom Bratu. Da, pa dobro, ajde, pratimo. Mnogo vam hvala što ste došli. I nekako kaže deo Engleza, barem prema onim anketama koje možemo da vidimo u britanskim tabloidima, kažu, znate šta, njeno zdravstveno stanje je i naša stvar, pa mi ih plaćamo, oni žive od naših para, valjda imamo pravo da znamo kako je njen stomak. Saznaće. Tako da, eto, ovo je bila priča za kraj. Znate šta, šteta što se bavimo njima, možda trebalo da se bavimo malo i našima ovde, da. Lepo sam rekla, nije naš cirkus i naši akteri. Lakše ovako ugovarati ove koji su nam daleko. Ali imaće veze i s nama, pa to je deo... Jesu nam, pa jesu. Rod su nam, rod. Rod, rođaci. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.